Sremski Karlovci su stari gradić uz obalu Dunava, naslonjen na blage, vinovom lozom zasađene padine Fruške gore, samo 10 kilometara nizvodno od Novog Sada i 60 kilometara uzvodno od Beograda. Pored kulturno-istorijskih znamenitosti, Sremski Karlovci su danas prepoznatljivi i po karlovačkom bermetu, ali i po kuglofu, kolaču koji su Nemci doneli iz svog zavičaja. Karlovačka vina, a posebno karlovački bermet, su bila nezaobilazan sastojak trpeze Bečkog dvora. U Sremskim Karlovcima danas živi mala kolonija građana nemačkog etničkog porekla. Ovde žive od 1739. godine, kada su, nakon zaključenja Beogradskog mira, napustili Beograd i nastanili se ovde. Koračam karlovačkim sokacima kojima nisam prolazio tačno 64 godine. Polako, tiho, širom otvorenih očiju i uzdrhtalog srca. Odbio sam švesterkin predlog da me dočeka na stanici. Želeo sam da sokacima moga hajmata, zavičaja, prođem sam. Da niko ne vidi suze, ako poteku. Nisam se plašio da neću pronaći našu kuću, čak i da su se Karlovci sasvim promenili ili izgradili, instinkt bi me nepogrešivo doveo do moje kuće. Kuće u kojoj sam rastao i u kojoj se rodila moja švesterka Marija. Moje detinjstvo grubo je prekinuto. Ne znam koliko danas ima Nemaca u Karlovcima. Kada nas je 1944. godine Nemačka vojska povela u povlačenje, odnosno u izbeglištvo, bilo nas je preko 600. Vojska se vraćala svojim kućama, a nas je vodila iz naših domova u nepoznato. Kuća odakle smo mi napustili 8. oktobra 1944. godine za Nemačku. I ovo je baš prozori od spavaće sobe, a ovo su prozori od roditelja. I sećam se da su komšije tu došli i pomogli nam da nas voze konje i kolima na stanicu gde smo čekali onda voz. Bila je nedelja 8. oktobar 1944. godine. Lep, sunčan i topao dan miholjskog leta. Nas nekoliko kamarata smo još od ranog prepodneva na Karlovačkoj plaži na Dunavu. Tu smo se najradije nalazili i družili. Tu smo se kupali do mile volje, uživali i igrali se. Ovde smo svi naučili i da plivamo. 8. oktobar je bio dan, kako bih kazao, moga života, gde se sasvim ceo sve se poremetili. Novin,
novi život je počeo taj dan. I to je bila nedelja do podne i mi smo, mladići se uvek sastali dole na Dunavu. Ili smo sa pecanjem ili sa čamcem smo išli dole na Dunav. I tu sam bio baš te nedelje. I dotrči jedan mladić, ne mogu se ni setiti ko je to bio, i kaže meni, idi odmah kući, tata mi to naredio da ti kažem. I tako sam onda ja odmah se skupio, nisam znao o čemu se ni radi. I otrčao dole, gore do kuće, i onda mi oni kaže da su dobili vest da mi treba da napustimo Karlovce. O zahtevu ili bolje reći naređenju da napuste svoje domove, karlovačke Nemce su užurbano obaveštavali nemački vojnici istog dana kada je moralo da se krene. Nisu objašnjavali da li se radi o trajnom iseljenju ili privremenom sklanjanju, dok se situacija malo ne smiri. I tu smo onda na brzinu spakovali. Svako je tražio šta da ponese sa sobom. I u podne da budemo već na stanici. U to se radi. U podne da budemo, voz će doći po nas. I tako smo onda, moja sestra i na brzinu, da se spremimo. A ručak je skoro bio isto onda gotov. I na taj ručak u kasnijih dane nisam nikako mogao da zaboravim, jer ceo ručak je ostao na stolu, skuvan, a nismo ga jeli. Na brzinu se spakovali šta možeš da nosiš sa sobom, šta sam se ja setio da sam ponosao. Ja kao dete sam skupljao markice i te markice sam ponosao sa sobom. Na stanici smo zatekli velik broj ljudi, sigurno nekoliko stotina, sve Nemci, uglavnom cele familije. Svi su bili zabrinuti i ćutljivi, samo je poneko dete bilo malo glasnije. Imali su na brzinu zapakovane torbe, ruksake, cegere, kotarice, sasvim isto kao i mi. Tiho su međusobno divanili da ovde čekamo Eisliban, koji bi trebalo da nas odveze u Nemačku, da bi, kao Volksdeutscheri, izbegli represalije koje su se očekivale. Bilo nas je dosta i moja porodica sva. Videli smo vagone gdje stoje Marvenski i gdje se utovaraju. Seljaci, raznog sveta je bilo. Tu smo onda čekali da voz dođe i satovima čekamo i isto se prilika bila da smo čuli sa Dunava je došlo neke eksplozije i vidio, sa stanice se moglo vidjeti delove lađe kako Dunavom plivi. I onda smo to saznali da su to partizani gore prema Majoru sa ovim bacačima potopili tu lađu. Ljudi su postajali sve uznemireniji. Decu su čvrsto držali uza se. Tražili su zaklone radi zaštite od zalutalog ili namerno ispaljenog metka. Vladala je grobna tišina. Mogao se čuti žubor vode iz česme na stanici. Ovu tišinu je povremeno remetio samo poneki ptičiji krik iz pravca Šlajza na bari pored stanice. I nazad je došao onda voz. Zašto je ko ušao u odelenja, to ne znam. Ali mi smo imali jedno odelenje koje je već jedna dama, žena, bila sa detetom ženskim u tim odelenju. Tako smo nas četvoro i njih dvoje u tim. Tako da, svi smo imali mjesta da sednemo, ali nemaš nigdje da legneš. To je bila jako velika kompozicija, a vagoni su bili ne puni nego prepuni. Baš zaista, to su bili, što kažu, marvinski vagoni, a zaista nas je bilo ko Marvin. Po 30, 50, kako koji vagon, jedno do drugog, tako ko konzerve. Setim se vrlo dobro kad smo napustili Karlovce, bio skoro mrak.
I onda smo taman prošli kroz tunel taj kod Čortanovca i voz stane. I nismo znali šta je. Tu smo satovima čekali i onda napot idemo dalje. I kad smo išli dalje, videli smo vagone leže sa strane. To su digli u zrak. Voz naš, ispred nas su digli jedan voz u zrak. Tako smo imali sreće da nije naš voz bio to. U Inđiji su još za taj voz da bude duže, nisu više imali putnički vagona, nego teretni. Ali oni su tamo utovareni bili, pa su sastavili te vagone za naš voz. Oni su mase hrane i svega, samo nije krova bilo. Nemačka straža je bila u vagonima tamo gdje su oni kočničari. Onda mi smo oma znali i pričalo se, ja kao dete sve sam razumio i pričalo se. Nas vode u logor. Ja se sećam u Mađarskoj da smo probali kad stane voz da dođemo kod seljaka da, na brzinu i da nam proda grožđa. I tamo baš se to sećam jedan slučaj, to nisam mogao da razumem kao dete. Mase grožđa ima, a mi imali smo i penge, novac, a neće da nam proda. To nisam razumeo. Zašto? Tokom putovanja, saveznički avioni su bombardovali Aizliban skoro svaki dan. Da napad predstoji ili da je već započeo, putnici bi saznali po pisku lokomotive i naglom kočenju Aizlibana. On bilo je bombardovan, sećam se da smo išli pod žbunje i sakrivali se, jel, dok ne prođe avioni. Vidio sam kako vagoni lete sa narodom. Prvo su nas onim flakovima tukli, avioni sa onim teškim mitraljezima, sve su sekli vagone kako su tukli. Kad oni naišli i počeli tući tu kompoziciju, to se sećam ko sad. Onda su ljudi begali pod vagone, tamo je ostalo mnogo ljudi. I taj voz je onda putovao u Poljsku, pa tamo su bili organizovani, tako kad voz stane sa narodom ili vojskom, imali su na stanicama kao ne crveni krst ili šta ja znam, pa su nosili i davali nam kafe, većinu kafe. To je jedino što smo dobivali kad smo putovali. I onda čim duže traje, sve nam je nastala nam hrana. I onda sećam se, stanemo u polja, pa smo vadili krompir, pa probamo da skuvamo, Znak je bio voza kada tri puta, mislim, zvoni da moramo natrag u vagone. Tako da, bilo ni pola skuvani ti krompiri, pa smo to i tako. Onda smo došli pre 44. godine u Dresden. I tu je onda došlo da neki iziđu iz vagona tamo, a voz je produžio onda za Prihvatni lager je u stvari bila jedna velika spratna zgrada. U zgradu se ulazilo na veliki, masivni, drveni haustor. Familije su domaćini smeštali u istu prostoriju, po dve ili više, tako da su u istoj prostoriji boravili odrasli i kinderi, muškarci i žene. To je bila zgrada jedna od da li dva ili tri sprata, da li je to bio neki internat, jer je tu već bila vojska, ne znam. Glavno da smo to bili i tako su kazali da je to lager. Izbeglički logor, ja. Zašto su neki izišli tamo, zašto su neki išli dalje, ali nama je strašno već voza. Nismo hteli da putujemo više, to je već bilo malo suviše pretrano, i glad, i nesigurnosti, i napada, i
ne znaš ni gde ideš ni šta. I odnaput dođe u vozu, to se nikad neće zaboraviti, idemo za Thüringen i da je to zeleno srce Nemačke. Rekao, a tu ima sigurno moje kao dete sećanje, to sigurno će biti mleka da se pije. Neki je imao sreće, familija, da je dobro uspeo sa stanom i sa ljudima koji su, a neki su loše. Neki su odmah nam pomogli, dali da jedemo, a neki nisu. Ali moram priznati organizacije da je bila dosta dobro. Zato što su ih naterali da nas prime i kao smo s time bili i zaštićeni, da je bar neko na našoj strani. I tako smo onda tu ostali u tim Bičtetu i kasnije smo se, odmah su nas zaposlili, naravno radna snaga im je falila, moju sestru u fabriku, flaks fabriku. Pre nego što smo raspoređeni po cimerima, morali smo da se podvrgnemo doktorskom pregledu. Nakon tih pregleda, doktori su odvojili bolesne i smestili ih u posebnu zgradu, kontumac. Mama je morala ići u kuhinju da pomaže krompiri, sudove i šta je znam, a deca smo išli u taj kindergarten. I kažem ja jednoj devojčici, ja ću ući u Ladlu, a da me ona zatvori. I ona, ja sam ušla, ščičurila se i ona zatvori. I kad došla učiteljica da prozivala je, di je Marika su me zvali. Di je Marika, Marike nema. A ova devojčica nije tela ili nije smela ili se bojala, ne znam. Ja sam malo nisam gušila u toj...